Kad bude imao sve ću kupiti njegov. Čekaj, sam malo. Kupću ga. Ne, rade sad ozbiljno. Šta je te problem napisati fino poruku? Hej, izvini, ja volim Suljinog, vraćam se Suljinom i tako. Vi ste inako bilo vezu. Šta je bilo? Ljudi, prilika, veza, bilo vezu, prekinuto, to je potpuno normalno. Problem je, nije on men momak više. Znači, Pa je tu prekila skoro. se. Ne, Nije ti. Prekinuli ste, šta? nismo prekinuli, nek će mi biti budući muž. Što je ovo? Molim! Da, Jesi ti to se zaručila? da, zaručila sam se. A samo jedan tren, da sam unapred znao to, da zauvek odlaziš, sve bih ti tada rekao. Da palit ćeš mi znam, svaki minut